I ćao svima, danas ćemo, sa vama je Fratelli, danas ćemo pričati o tome šta je bolje, ovo ili ovo. Znači Origin ili Steam, ili Origin. E pa ajmo ovako. Origin je napravio od EA-a. Znači EA, isključivo EA je Origin. Steam je spoj svih igrica. Znači što možemo da zaključimo da je Steam mnogo veća prodavnica od Origin. Evo vidjet ćete samo trenutak. Znači evo ga Steam, kao što možete i sami da vidite. Znači evo searchovat ćemo Steam. Znači evo Assassin. Znači da znate i sami već. Evo znači evo već ove dve igrice su različite kompanije su napravile samo ove dve igrice. Šta tek možemo da očekujemo za ostale, ali idemo na Origin, vraćamo se nakon kratke pauze. A evo ga i Origin. Znači ja od Origina igram samo FIFA World, znači ponekad. Nemam neki tim, ali hajde da vidimo šta tu ima od igrica na čuvenom Originu. Hajdemo da pretražimo, znači evo, kažite mi neku igricu koja nije, mada ima dobrih igrica, zaista ima dobrih igrica. Aha, Deluxe Edition Assassin's Creed, evo imate to. Ali vidite da su sve većinom EA, pogledajte, Sims, EA, Dragon Age 2, Command, Mass Effect, Battlefield 3, Titan Fail. A ovdje, evo već, Dragon Ball Z, već kapirate šta hoću da kažem, znači, ja ne znam samo dakle je ova igrica. Okej, to, sad, Steam, ja mislim da on je dao zabranu da morate da kupite jednu igricu da bi mogli da dodajete frenda. Znači koliko vi god išli ovdje settings, uključivali Steam Guard i sve živo radili, uzimali achievamente, ništa mi to neće vrediti i morat ćete da kupite igricu možda god da bilo. Ali nije to slučaj ovdje. Ovdje možete lako da dodate frenda. Evo sad ćemo da dodamo nekog. Serbija, evo tako ćemo. Search. Različno Srbija, evo vidite. I možete odmah da ga dodate, evo posle ćemo friend request. Kapirate. Znači, Origin ima prednosti, Origin ima mane, Steam ima prednosti, Steam ima mane. Znači, koliko snimamo, izvijem, samo 3 minuta, dobro, ajde malo. Znači, i samo sam to htio da kažem, znači sve, ma šta god uporedili, sve ima svoje prednosti i sve ima svoje mane. Znači, ajde uporedimo Outlast, Sleeping Dogs i FIFA World. FIFA World je online, Sleeping Dogs nije online. Znači ima prednosti i ima mane. Camtasia Studio Bandicam. Camtasia Studio može mnogo bolje da izedituje klip, Bandicam ne može uopšte da ga izedituje. Stvari možda može, ali ne, ali u punoj verziji mislim. Ajde da uporedimo Word i PowerPoint. Dobro, to su već dve različite stvari, ali gde se vrši večito bitka šta je bolje, ovo ili ovo. Bar po meni Steam je bolje. Mnogo. Znači mnogo je po meni bolje Steam zato što to je spoj svih igrica. Spoj svih igrici. Ja tu mogu da dodam, znači mogu da dodam LOL, mogu da dodam. Da. Mogu da dodam LOL, evo pa dodam sam LOL. Dodao sam LOL, znači, ali ja mislim da to i na Originu može da se uradi, samo trenutak. Ma, mislim da ne može.
Ne, u stvari sigurno može, to mislim da može. No dobro, nebitno, neću da se zamaram s tim. Veoma je kasno, ali stvarno sad gledao sam, šetao sam se po Facebooku i gledam i svi, Steam ili ovo, ma ljudi, šta vas zanima, svako ima pravo na svoje mišljenje, da li će mu se više sviđati Origin, da li će mu se više sviđati Steam, znači sasvim nebitno. I to je bio kratak klip, vidimo se u sljedećem sutra, to je danas Outlast, već 1.36, danas Outlast sa drugom Facecam, bit će ludilo, doviđenja.